jutro Srbije, dobro jutro poštovani gledalci, upravo počinje naš jutarnji program. Dobro jutro Srbije. Budimo se zajedno, prelistavamo novine, evo tu je, sve je spremno kako bismo mogli da počnemo. Tu su naravno i naši cenjeni gosti, gospodin Vladan Glišić, advokat Narodna mreža, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Gospodin Andrija Jorgić, direktor Lista Borba, dobro jutro i vama. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala vama što ste odazvali našem pozivu i naravno Lav Pajkić, narodni poslanik, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, bolje sam što. Evo, je li imate vi neki favorit naslov ili želite da ja počnem sa prelistavanjem? A ti si ovde gazda, što se kaže. Šalim se. U svakom slučaju, mislim da bi bilo fino da počnemo od rebalansa budžeta, s obzirom da je usvojen predlog na sednici vlade. Lave, ti si bio na toj sednici. Šta se dešavalo? Nisam bio na sednici vlade, bio sam na sednici Narodne skupštine da se raspravljalo rebalansa budžeta. Lepe vesti u svakom slučaju. Da, svakako. Sam rebalans je koncentrisan na nekoliko pitanja. Dakle, jedna od akcentovanih stvari jeste energenti i ona je prilagođena toj situaciji koja nam sledi. Ali ono što je meni drago kao narodnom poslaniku jeste da se tu govori i o penzijama, upravo o našim najstarijim sugrađanima koji su i najzaslužniji. I imali su, da kažemo, imali su taj jedan teret koji su oni podneli svojevremeno za državu i mislim da je dobro da se država na kraju krajeva zaista njima oduži kroz konstantan rast penzija koji je sad bio već 1. novembra i planira se 2023. da bude i veći. Tako da, u svakom slučaju, jedan akcenat je to. Također imamo i akcenat na mlade, na jednokratnu pomoć koju isto vreme i da kažemo jedan ekonomski poduhvat koji je naravno stavlja još novca u tržište i tako dalje, ali što je najbitnije jeste to podrška mladim ljudima koja svakako nije sad nešto, ne znam, nije neverovatno i tako dalje, ali znači, kako bih rekao, imam u kući mladu osobu, znam kako je to dočekala, ima 20 godina. Tako da, iz prve ruke imam tu informaciju. A u svakom slučaju, tako da, eto, to je također jedan od akcenata. Mislim da je to jako dobro da je prilagođeno taj rebalansom i budžet i veći, što je isto dobra vest. Tako da, sve u svemu, mislim da je to jedna zaista dobra stvar. Da, i slažem se potpuno, ali evo da morali smo malo da prokomentarišemo i povećanje i plata i penzija i svakako da će i životni standard građana s tim novim povećanjima biti bolji. Da, pa naravno, ideja je zaista, ubirako, teško su vremena ispred nas i dosta stvari utiče na prosečnu cenu kada imate jednostavno i rast cene energenata, on vuče sve druge cene sa sobom i diže. Tako da je bitno da se zaista prilagođavaju plate i penzije tome. Mislim da kad pogledate samo u regionu i u nekim državama Zapadne Evrope, izuzetno je teška situacija. Mi, hvala Bogu, zbog naše diplomatske, da kažemo, pozicije koja je specifična u Evropi, ako tako mogu da se izrazim evidentno, tu imamo određene povlastice, što je dobro. Mislim da je dobro da rukovodstvo naše države zaista to radi na pravi način. Da li, ja kako bih rekao, sjajno da cene energenata negde rastu i da također rastu i druge cene u vezi sa time, naravno da nije, ali to je situacija jedne svetske krize u kojoj se nalazimo i bitno je da se prilagodimo koliko možemo. Svakako, ali... Svakako, da bi uopšte došli u situaciju da ovaj rebalans bude kako treba, neko radio domaćinski unazad u ovom periodu, ponašao se, ophodio se tako, zaradili smo neki novac, usmerili smo to da i ta potrošačka korpa i svakako taj životni standard naših, ne samo najstarijih sugrađana, nego svih, pa i naših najmlađih, jednostavno bude na jednom nivou i da ove energente koji će u narednom periodu biti stvarno u jednom velikom deficitu, ne samo kod nas, nego svuda u svetu, ne možemo ni mi da budemo pošteđeni toga. Mi treba se ponašamo domaćinski i svako u svom okruženju da da doprinos u tome, a ne da imamo kao juče, imali smo neku rekordnu potrošnju gasa u Srbiji. A opet imamo na plus 15, još nije, da kažem, zazimilo toliko da bi morali baš da uključujemo i da se šetamo onako po stanovima. Da, to je neka realnost sa kojim su se susreli mnogi, da kažemo, građani iz Zapadne Evrope, od Nemačke, Francuske i centralne Evrope, Nemačke i tako dalje, ali
Mi imamo tu situaciju da često osjećamo da još nije nešto neophodno da se prilagodimo, ali u svakom slučaju to je tema za raspravu kako kao građani. Možemo da doprinesemo dodatno. Svakako, ali evo, pojavila se informacija, predsjednik je saopštio da su sve rezerve gasa pune i da nikome ne dugujemo za taj gas, dakle da su sve pošiljke koje su stigle, da je to zaista plaćeno. Vi, gospodine Gličiću, pratite i tekako i strane medije, ali evo, kad govorimo o Nemačkoj, juče se pojavila izjava da je ovo drugi put da povećavaju cenu i gasa i električne energije. A sad, koliko sam razumela, kad ste pomenuli da imamo rekordnu potrošnju gasa, mislim da je to iz razloga što upravo tim gasom proizvodimo električnu energiju, zato imamo malo veću potrošnju. To je problem u energetici koji dolazi na naplatu. Jednostavno, gas koji dobijamo vrlo povoljno iz Ruske federacije zato što vodimo politiku koja nas košta nekim drugim planovima jer imamo pritiske sa zapada zato što ne uvodimo sankcije Rusiji. Ona nam daje mogućnost u energetskom sektoru da imamo mnogo jeftini gas nego što dobija ostatak Evrope koji je jednostavno odlučio da po diktatu iz Brisela dovede svoju privredu u nezgodan položaj, da sva ova poskupljenja energenata koje idu kod njih su u stvari posljedica toga što su se opredelili da ne uzimaju jeftin ruski gas, već će ga uzimati po višestrukim cenama od Sjedinjenih Američkih Država. Da li je to, izvinite, da li je to isti gas, pa Amerikanci kupuju gas skuplje, a onda ga još skuplje preprodaju u Evropi? Ima i toga. Oni se ponašaju kao klasični špekulanti i ovde su rečili da u Ukrajini ratuju protiv Rusa do posljednjeg Ukrajinca, a u Evropi da do posljednjeg nivoa standarda evropskih građana u stvari zarađuju i da njihove firme i korporacije zarađuju na tome. Tako da mi tu imamo dobar geopolitički položaj u tom smislu. Međutim, naravno, bilo je potrebno ulagati u energetiku. Tu su mnoge vlade pre ove sadašnje propustile neke rokove i to je dovelo do toga da sada, ovo što ste lepo rekli, mi koristimo taj gas i za proizvodnju struje, što nam pravi jednu problematiku u svemu tome. Međutim, kako da kažete, znate, uvek je, s jedne strane je to ta priča da ono što je kratkoročno pojede ono što je dugoročno. Kada imate neke kratkoročne probleme, onda kogoda vlada u Srbiji, i inače i u našim životima se mi često tako ponašamo, zaboravimo da moramo da imamo i ona ulaganja koja nas tad koštaju u neke strateške stvari. Jednostavno, ti kratkoročni projekti su u prvom planu svakome ko gasi požare, a onda kad dođe na naplatu to nešto što je dugoročno, da je trebalo lagati, onda dođemo u neke ovakve situacije. Pa kako sam pratio, čuo sam i od predsjednika Srbije da će biti velika potrebna ogromna ulaganja u energetiku da bi se taj problem rešio, i sad ćemo ga rešavati. Sad, naravno, to ima svoju cenu, ali jednostavno ne možete baš sve držati pod kontrolom. Tržište je tako. I dobro je da smo se okružili prijateljima, da smo ta neka koja baš i nisu bila tradicionalna prijateljstva, mislim na naše neposredno okruženje, mislim konkretno na Mađarsku, da smo ipak i svojom spoljnom politikom i kao Srbija, ali i kao predsednik koji ima i svoje lične odnose sa predsednikom Mađarske, doprinuo upravo tome da ta skladišta koja nisu bila dovoljna kod nas, da nam Mađari to omoguće i jednostavno. Ali nije dovoljno da vi sad imate dovoljne zalihe. Vi ne možete da napravite zalihe za narednih 5 godina. Naravno. Nego za narednih nekoliko meseci. A mi smo već juče iz rezerve iskoristili nekih 2,5 miliona kubika, što nije malo. I zato kažem, opet uvek koristim priliku da apelujem da svako u svom okruženju napravi doprinos. Pa i ovo što pričamo o vetroparkovima, o mini hidrocentralama, pa nisu ni oni Norvežani ili Šveđani blesavi, da kažem tako, što imaju kod sebe na hiljade mini centrala, kod nas imamo jedva 80 ili 90. I kad kaže neko da, ali to je ukupna potrošnja, recimo da doprinese između 2 i 5%, pa mi toliko i uvezemo struje. Ali u ovom momentu ta struja košta mnogo, previše. Znači, trebali bi tako da kažem da krenemo. Mislim da ovo, možda će nas i ova muka naterati da brže uradimo neke stvari, ali svakako spremnije dočekujemo kompletno ovu situaciju, ove nedaće, za razliku od celog okruženja našeg, malo spremnije. Pa da, i mislim da je predsjednik čak možda 3 do 6 meseci pre nego što su druge države u svetu počele da nekako prave zalihe i da kombinuju kako će i šta raditi. I s obzirom i kad govorimo i o žitaricama, znamo da su se i Rusi i Ukrajinci međusobno optuživali 1-4 meseca iz kog razloga brodovi sa ukrajinskim žitaricama ne mogu da isplove iz luke, jer su ovi bacili mine u more, ovi neće da ih izvede. Mislim, zaista je bilo jedan opšti haos kada govorimo o bezbednosti građana,
Dakle, tu je i prehrambena industrija, tu su i gas, naravno i struja, ali cene zaista, što se kažu, idu u nebo i ne znam na koji način bi eventualno mogli da to promenimo. Kako kaže naš narod, koga su zmije ujedale i guštera se plaši, tako da su se mi setili svih onih sankcionih vremena i onda je naša vlast reagovala relativno brzo, baš zato što pitanje kako bi reagovali kad bi došli u ponovo onu situaciju koju smo imali 90-ih. Ovo je zanimljivo što je kolega rekao o tome kako smo uspeli da dođemo do nekih novih prijateljstva koje nekad nismo imali. Ovaj samit koji je bio između Austrije, Mađarske i Srbije je jedan paradoksalan situacija i čudna jer ne zaboravite do pre samo 100 godina. To bi bio u stvari Savez Austro-Ugarsko-Srpski koji u stvari brani južna granica Evrope, što je jedna zanimljiva stvar koliko se stvari menjaju u istoriji. Jer smo pre 100 godina ratovali protiv njih, a sada zajedno branimo granice Evrope. I to je dobro, realno. Mi moramo da vodimo računa o tome u ovim nekim geopolitičkim podelama. Ako nam se desi da ne budemo više mogli da imamo ozbiljnu podršku Rusije zbog njenih problema u Ukrajini i ostalo, mi ovde jedino možemo da nekog, što bi rekao, narod se lamenta, nađemo povezujući se sa Mađarskom višegradskom grupom i tom grupacijom evropskih zemalja koji potpuno imaju razumevanje za našu poziciju. Da uzmemo uslovno Poljake, oni su dosta upali u jednu rusofobiju, ali svi ostali imaju razumevanje za poziciju Srbije kao zemlje koja ima specifične istorijske veze sa Rusijom, a u isto vreme ta grupa zemalja od odnosa prema migrantima, sad se tu i Austrija pojavljuje, do vrednosti na kojima se zasnivaju, to su hrišćanske vrednosti Evrope, su nam mnogo bliži nego recimo Brisel i te evropske zemlje koje pripadaju tom krugu. Tako da u tom smislu mi sad razvijamo tu vrstu odnosa koji mogu da nam daju vrstu relaksacije od pritiska koji nam dolazi iz Brisela i to je nešto što može bude dobro. Definitivno je tako i čak i jučerašnji sastanak gde smo imali, da kažemo, i pet zemalja u okruženju, to je, u stvari, to su bukvalno i ove dve zemlje kad uđu Bosni i Hercegovine i Crna Gora, to je otvoreni Balkan. Da. I to je mnogo bitno da se povezujemo, pa u krajnjoj liniji i proizvode koje plasiramo, mi uglavnom i plasiramo u zemlje našeg okruženja. I kad bude došlo, a doći će vreme, da ćemo morati jedni drugima opet da pomažemo. Mi smo tu da priteknemo svima u pomoć, ali svakako to povezivanje, pogotovo u novom energetskom smislu, mislim da će mnogo doprineti. I ko će prvi da vam uskoči kao pomoć? Pa naravno da će komšija. Da, a mi smo uvek u svojstvu dobrog domaćina i komšije uvek pomagali. Sad nismo imali povratno baš uvek razumevanja, ali ne treba da gledamo. Mi smo zaista pokazali jednu, tu i kao država i kao narod, ogromnu zrelost. Srpski narod kroz istoriju uvek bio, da kažemo, otvoren i tolerantan i upravo željan saradnje sa svim, baš suprotno onome na čemu je radila propaganda 90-ih. Upravo smo mi bili ti koji smo radili na spajanju svih naroda u regionu i mislim da je ovo upravo kontinuitet te politike koje smo mi imali kroz istoriju. To jesu zaista prijateljski odnose sa svim narodima. I kada pogledate jednu činjenicu koja je interesanta, bez obzira što nas stalno govore, eto, ove godine ulazite u Evropsku uniju, sledeće bit će one tamo i slično. Nije toliko bitno da li ćemo mi na kraju dana da izvidite da ući uopšte u Evropsku uniju, nego da mi jednostavno implementiramo neke dobre ideje koje ta Evropska unija ima kada govorimo o ekonomiji, o tržištu, o slobodnom kretanju i slično, što smo mi svakako uradili sa projektom o Otvoreni Balkan. I mislim da upravo tako smo pokazali da upravo i mi, balkanske narodi, smo sposobni i da ne mora neko iz Brisela da nam govori šta je dobro, šta je loše, šta se nema i ne znamo. Da, već upravo tako da mi možemo da implementiramo te dobre ideje. A da li smo mi na evropskom putu, kao država jesmo, to je činjenica i realnost. Ali mislim da je bitno, ne toliko koliko da li smo mi na tom putu, već da mi implementiramo neke dobre ideje, da zaista kao država napredujemo. A i to što smo na putu, to je državna strategija. Upravo tako. Evropski put. A da li ćemo mi tamo ikada stići, to verujte mi, ne u ovom momentu, u bilo kom drugom, to uopšte nije ni bitno. Suštinski mi radimo na tome, a da li će da je... I kada to svakako ostaje da vidimo. A sada kada smo govorili o energentima i o toliko nekako i velikoj zabrinutosti, ali i velikoj nepromišljenosti građana generalno zemalja u Evropi, koliko nekako je i njima više, što se kaže, dosta im je da plaćaju neke tuđe račune i da se odreču nečega zarad ne znaju više ni oni čega. Nisu generalno građani krivi zbog toga što se rat vodi na području Evrope. Svakako da
treba, mislim, svakako da moramo osetiti neke posledice u većoj ili manjoj meri, zavisi sad koliko je koja država spremna i bila i pre toga, ali da li mislite kada će doći kraj, kada će građani shvatiti da bi možda trebali da se usprotstave tome, kada shvate da je Amerika možda nije toliko jak saveznik? Govoriš o građanima Evrope u državama. Ja inače smatram... Kad im savjetuju grandi kapute, počnite vunene čarape... Ja inače smatram da je demokratija dosta egzaktna stvar i građani država kao što su, ne znam, Nemačka, Francuska i koji su građani upravo tih država koji su vodili politiku, ne znam sad, sankcije Rusije radi primjera, samo radi razgovora, koji sutra dan govore kao ja, eto, mi smo građani, mi nismo krivi i tako dalje. Demokratija je egzaktna stvar. Svako je tu imao pravo da glasa za politiku koju želi da vodi određena država. A to uvek vole, to je jedno od stvari, baš među levičarskim strankama je to poznato kao propaganda i čin, jeste da sutra govore, jao, građani nemaju veze s time, to je neki imaginarni režim koji bira politiku tih država. Nije tako. Ti građani su podržavali politiku svojevremeno i kako je bila i prema Jugoslavi kada smo imali varvarsko bombardovanje naše države. Svi ti građani koji su govorili o ne znam nijakakvom miru i pravdi, koji sutra dan govore, eto, pa nije to bilo ispravno i tako dalje. Svi su učestvovali u demokratskim izborima. Ne sećam se da iko toliko protestovao protiv toga na nivou kojem je trebao, možda se desilo neki primjer i tako dalje. Tako da ja mislim da svaka država ima narod i taj narod bira svoje političke predstavnike i bira politiku kakvu želi. Dobro, da, i videli smo nekoliko vlada je palo upravo u Evropi od početka rata. Tu su Italija, Velika Britanija i sad... Jeste, na sreću neke građani određenih država i treba im vremena, ali shvate o čemu se radi kada su neki projekti u pitanju. Tako smo imali situaciju u Velikoj Britaniji i kada govorimo i kad pratite rejting određenih stranaka i u Francuskoj i u Nemačkoj, možete da vidite promjenu stava velikog broja građana, što je dobro u svakom slučaju da se prilagođavaju datim situacijama. E pa hajde da pogledamo. Nezadovoljstvo Evropi je veliko. Jeste, ali... Gotovo svim zemljama. Evo imamo prilog kako žive Srbi u Nemačkoj i računi, namirnice i kirije sada duplo skuplji nego prošle godine. Evo, pogledali smo i ovaj prilog. Sada upravo se pojavila informacija, pročitala sam na Tanjugu, da je ministar inostranih poslova Mađarske, Peter Sijatro, izjavio da bi ostavka bila normalna reakcija evropskih lidera koji su podržali sankcije Rusiji, koje su, kako kaže, najgori odgovor Evropske unije na rat u Ukrajini, a ipak pritisci na Srbiju da uvede sankcije Rusiji nikako ne jenjavaju. Predsjednik je više puta izlazio u javnost sa odgovorom na tu vrstu pritisaka. Sada, ukoliko zamislimo potencijalno da se to i dogodi, kakav bi odgovor bio Rusiji u odnosu na to? Da li bi nam povećali i cene energenata pre svega i da li mislite da bi nam možda nekako vratili to tako što bi pustili Kosovo možda u Ujedinjene nacije? Ja smatram zaista politice koje bi voljela sad Ruska federacija, ja ne mogu da budem siguran u takvu stvar, ali znam jednu stvar, a to je da sigurno neće uticati pritisci bilo kojih država na Srbiju kao što je to nekada bilo tako. Predsjednik Vučić je čovek koji je zaista uspeo da postigne da Srbija vodi jednu suverenističku politiku, nezavisnu politiku, da na nju ne utiču strane ambasade, neko u staro vreme što je bilo da bi političari pre nego što bilo kakvu izjavu daju, malte ne pre nego što odu u toalet, pitaju savjet za ambasadu, pitaju savjet od raznih ambasada da li to treba da bude tako ili ne. Sad vi nemate situaciju, ja bih baš volio da vidim koji bi sada uspeo da se usudi da direktno kaže predsjedniku Vučiću neku vrstu pretnje i slično i da koristi koje kakve političke pritiske u smislu da postoji način da politički, ne znam ja, vladajuća stranka izgubi tako što će oni, ne znam ja, napraviti koje kakve sabotaže i akcije i slično. Prvo,
predsjednik Vučić uopšte, to se dokazalo i na prošlim izborima, nije njemu toliko bitan njegov, da kažemo, lični rejting ili rejting naše stranke, već je bitan rezultat koji će Srbija dostavi. I to se pokazalo i na prošlim izborima kada smo vodili, da kažemo, zaista realnu politiku. Da li nas je to možda koštalo jednog dela glasačkog dela? Da, ali nismo se razbacivali terminima koji, ne znam, direktno podržavaju Rusiju ili Evropsku uniju i slično, već smo vodili zaista politiku koja stavlja Srbiju na prvo mesto i to se zaista pokazalo tako. Država nije, da kažemo, igračka. Dobro. I izbori nisu igra i mislim da smo zaista postupali prema tome adekvatno. Vodimo ozbiljnu politiku, vodimo računa o Srbiji. Srbija je na prvom mestu. Uvek se dešavalo u našoj zemlji, nažalost, da smo se delili na ne znam, pro-ruski deo naroda, pa imamo pro-američki, pro-nemački i slično i tako. Na četnike, partizani. Suština je sledeća. Srbija ovaj put, da je Bog da zaobiđemo jednu krizu, zaista je na prvom mestu i vodit ćemo računa prevashodno Srbija, ne o interesima drugih država, nego baš o interesima Srbije. Što je meni lično drago, jer pravo da vam kažem jedan razlog zašto sam ja ušao u politiku, zato što upravo predsjednik Vučić vodi takvu politiku. Dobro, prilično ste mlada, ali prilično i aktivan, tako da, što bi se reklo, život je pred tobom. Ima vremena da i... Zašto da ne? Ja mislim da je potrebno da se mladi što više uključuje u politiku, jer kažu da na mlađima svet ostaje, ali moramo da vidimo kakav nam to svet ostavljate i da vidimo kako ćemo se mi u svemu tome snaći. I mislim, u krajnjem slučaju tako je od pamtiveka, što bi se reklo. Uvek dolaze mlađe generacije i uvek bi tu nešto možda promenile, možda i ne bi, ali valjda trebalo bi na vreme početi kako bi mogli da shvatimo šta je to što je potrebno, je li tako? Tačno tako, mi imamo zaista dosta ljudi. Gospodin je bio kolega u prošlom sazivu sa mnom i mogu da primeti zaista da je bilo dosta mladih ljudi, što je svakako dobra stvar. Politika je, kao i preduzetništvo ili bilo koje da kažemo, druga da kažemo grana, zaista mesto za mlade ljude. I jako mislim da mlade ljudi treba, bar u politici, da uče od starih kolega i da, sad ne govorimo konkretno o ideološkim pravcima, već generalno kao taj, to je politika sama po sebi, složite se da vi imate više iskustva, mene je jedan zanat na kraju krajeva, čovjek zaista mora da ga savlada. To je i tehnika. I tehnika, upravo tako. Ne samo ideologija. Da, je upravo tako. Tako da mislim da mladi ljudi imaju zaista dosta toga da nauče. A mi smo inače imali, kada govorimo o tome, baš u Srpskoj naprednoj stranci, projekat koji se bavio edukovanjem mladih ljudi za rad u politici i bavljanje politikom, što je svakako jedan specifičan projekat koji ranije nije bio praksa među strankama u Srbiji. Tako da je zaista lepa jedna stvar. Zanima me, gospodine Glišiću, vaše mišljenje, pitanje koje sam postavila vezano za sankcije Rusiji. Evo vidimo kako je Evropska unija prošla sa, odnosno da su očigledno te sankcije koje su oni uputili Rusiji samo njima neku štetu nanele i vidimo da građani pre svega nisu zadovoljni situacijom. Da li mislite da bi možda to nekako moglo da se zaboravi i da Srbija uopšte ne mora u tome da učestvuje, a opet, iako bi možda se uz neki dogovor, kako gospodin Marić kaže, da mi uvedemo sankcije Rusiji u dogovoru s Rusijom. Da, kao poznati zapadnofil. Mada on kaže da voli zapad italijanskog modela, a ne ovaj anglosaksonski. Možemo mu oprostiti to, jer Italija ipak ima poseban šarm. Ja sam mislio da ćete pitati, šta imam da kažem kao replika gospodinu Pajkiću, pošto smo u Skupštini, ja sam bio opozicioni poslanik i tačno je, dobro je bilo to što i treba mlade ljude uključivati kad ulaze u politiku, baš kroz parlament, jer je to mesto gde mogu da malo i oštrije nastupaju, da polako uče, da tu svoju oštricu i energiju koju imaju polako usmeravaju i na neki način bruse da bi onda na nekim drugim izborima ulazili u izvršnu vlast i polako učili kako funkcioniše država. Tako da to jeste dobra ideja i Srpska napredna stranka, ma koliko ja imam zamerki na njenu unutrašnju politiku, na spoljnu nemam, jer mislim da je to jedina koja sad može realno da se vodi, jeste jedna stranka koja ima ogroman mobilizacijski potencijal u smislu 700.000 članova, pa samim tim tu možete naći, kako sam ja volio da ih nerviram, da kažem, tu ima mnogo baraba, čim je toliko ljudi, ali ima i kvalitetnih ljudi. Tako da u tom smislu je, ono što je meni smetalo kod mladih kolega iz Srpske napredne stranke u Skupštini, jeste što su ulazili u matricu
starijih njihovih kolega malo oštrijeg napada na opoziciju, ne na mene lično, jer ja sam bio dosta umeren, već na ljude koji su sada u Skupštini. Tako da to je recimo stvar koju ne bi morali da uče od starijih kolega iz njihove stranke. Ali u svakom slučaju, dobra je to. Eto, to je moj savjet. Mene sede glave mladim ljudima kao što je kolega Pajkić. A što se tiče ovoga što ste mi pitali vezano za sankcije Rusiji, vrlo je nezgodno. Naše uvođenje sankcije Rusiji ima nekoliko dimenzija. Jedna je jedna identitetska dimenzija u kojoj bi mi prilično promenili sebe kao narod. Jer mi moramo budemo svesni toga da bez obzira što mnogi koji su naklonjeni Zapadu sad pričaju kako nam Rusija nikad nije pomogla, mi imamo istorijski vrlo jasne trenutke u modernoj istoriji kada je pomoć Rusije u stvari spasla i naš državni opstanak i nacionalni identitet. I da ne nabrajam toga, ima bar 5-6 slučajeva skorije da se to desilo u zadnjih 200 godina. A s druge strane, Rusija nije samo Rusija kao naša prijateljska zemlja, bratski narod. Rusija je jedna paradigma jednog potpuno drugčijeg odnosa prema istoriji, prema čovečanstvu, jednog nečega što ona još uvek nije iskristalisala kako treba, nadam se da hoće uskoro, a to je pravoslavna slovenska civilizacija. Znači, to je sve suprotno od ovoga što smo imali prilike da gledamo 500 godina sa predatorskim zapadom koji je mnoge svoje sreće i bogatstva stekao tako što je unesrećio druge narode po svetu. To nije Rusija radila, čak i kad je išla na istok, osvajala neke druge narode, a ti narodi nisu identitetski uništeni, oni su dobili obrazovanje, jezik, a da ne pričamo o tome da nisu istrebljeni kao što je recimo nasuprot tome anglosaksonska ekipa uradila u Severnoj Americi, Španija i Francuska, Francuska po Africi, Španija u Latinskoj Americi. Znači sve to su stvari koje govore o tome da Rusija ima jedan vrednostni sistem koji je potreban čovečanstvu. I na kraju ono što je konkretno, što svaka vlast mora da vodi računa, jeste da u naše, ne daj Bože, uvođenje sankcija Rusiji podrazumeva da mi stajemo na listu neprijateljskih zemalja, jer sankcije su vrsta hibridnog rata protiv jedne zemlje, znači neprijateljskog čina. Pogotovo sankcije koje nisu uvedene pod odluci Saveta bezbednosti, već su uvedene tako što je odlučila ta jedna grupa zemalja. To je nešto što je i protiv međunarodnog prava. A nas bi dovelo u situaciju da ta Rusija bi imala potpuno pravo da jednostavno okrene glavu na drugu stranu kad ponovo krenu pritisci da se Kosovo ocepi od Srbije i da se ubaci u Ujedinjene nacije, da se do kraja da završi taj proces. Tako da u tom smislu negde je cela poruka vezana za tu priču o sankcijama da bi možda bilo dobro da sadašnji saziv parlamenta donese jedan zakon. Ja mislim da neko od opozicijnih stranaka suverenističkog opredeljenja je to već predložio. Da donese zakon u kome bi se uvelo da Srbija neće nikome više uvoditi sankcije bez odluke Ujedinjenih nacija. Znači da sve drugo mi jednostavno zakonski uvedemo da to nećemo raditi, da bi tako smanjili pritisak nekih država da smatraju da to može na nivou izvršne vlasti da se donese. Da jednostavno donesemo zakonski okvir da više ni izvršna vlast, ma ko bio, ne može da ulazi u avanturu sankcija. Mi i moralno imamo pravo na to, zato što smo bili pod udarem najsurovijih sankcija koje su nas dovele u situaciju da smo rasturili društvo, napravile sve ove posljedice koje i dan danas gledamo. Ovo ponižavanje profesora je posljedica jednog rasturenog društva gde vi imate zapadne modele uništavanja autoriteta nastavnika, profesora, roditelja, a ti modeli su u stvari bili indukovani i tim sankcijama koje su 90. godina uništile sve one pozitivne vrednosti koje smo mi imali, jer vi kad jedno društvo izložite sankcijama, vi ga izložite dubinskoj kriminalizaciji i urušavanju vrednosti. Sa Zapada stalno nam plasiraju nešto novo, normalno, na što bi mi trebalo, eto tako, volšebno da se prilagodimo. U mnoge stvari i odbijamo da prihvatimo, ali prosto nekako je taj zapadnjački, da ne kažem američki uticaj, preplavio pogotovo Evropu. Ali evo i u ovom ratu, da li je to bio cilj Amerike? Da ona zaista prigrli čitavu Evropu, da bude zavisna upravo od nje, a ne od Rusije i da na taj način, da se u stvari na tu temu ovaj rat i vodi? Definitivno je tako. Amerika ima potpuno uticaj na Evropu. Čak mislim da je Evropa, da je vreme krajnje da se malo i probudi. Samo kada uporedimo, eto ništa, samo pogledamo kolika je vrednost dolara na današnji dan i sve će vam biti jasno. Pre samo 9 meseci je, recimo, dolar bio 95 dinara. Danas je 118, 119, 120, znači jačije nego euro. I znači mora svi da povedemo računa. Ja se nadam da će Nemačka da se probudi, ona mora da se probudi. Mislim da će u Italiji biti nekih promjena s ovim dolaskom desnice, koja nekom je skoro pitao kako veze kao ima desnica, nama će biti gore i tako dalje. Ne, nama u odnosima s Italijom će biti bolje. Ta desnica, oni su prvo porodični ljudi,
vraćaju se to nekoj tradiciji. Mi smo tradicionalisti. Mislim da će nas bolje razumeti. Neće italijanska politika preko noći da se promeni. Ali jedno, niti će oni da ukinu sankcije Rusiji. Niti će da posegnu za nekim potezom. Neće otpriznati Kosovo. Ali ima i drugi stvari kojima možete da olakšate neku situaciju gde možete stvarati ambijente i tako dalje. A ovo uvek volim da kažem vezano za Rusiju. Ako i posegnemo za uvođenjem sankcija, da. Ja se nadam da će nas braća razumeti. Ili će onda ćemo da pokažemo stvari kolika smo braća. Ja lično nisam za uvođenje. Tako je, ja nisam za uvođenje sankcija lično. Međutim, mene uvek iznenađuje da ljudi znaju bolje istoriju Amerike i kako su nastali i šta rade kroz istoriju. Znaju bolje istoriju Rusije, a kad ga pitate nešto vezano za Srbiju, ne znaju ni odakle su ni kad su došli u Beograd. Znači, moramo malo da poradimo se, vratimo mi našim vrednostima, da gledamo isključivo interes Srbije. Interes Srbije mora bude na prvom mestu. Naravno, poštujući tradicionalne prijatelje, nama su Rusi kroz istoriju bili više prijatelji nego neprijatelji. A mnogi bi to da naprave da su oni nama neprijatelji. Amerikanci su nam uvek bili u nekom delu, bili smo saveznici, ako ništa, u Drugom svetskom ratu. Znači, mora da poštujemo te neke. Vrlo su uticajni, mora da nađemo neki balans. I mislim da je ova politika koju danas vodimo izbalansirana, da kažem, neutralna politika, je dobitna kombinacija, ali mislim da to neće moći da traje večno. Da ćemo u nekom momentu morati da se opredelimo, pa ako ništa i ako uvedemo sankcije, ajmo da krenemo sa nekom kozmetikom. Ipak 9 meseci, jedini u Evropi koji nismo napravili korak u tom pravcu, pokazali smo da smo prijatelji, pokazali smo da smo braća i naravno mislim da neće biti tu nekih posledica i da nećemo imati priliku ili nepriliku da se odlučimo za takav potez. U svakom slučaju, evo, pojavili su se i navodi da se ipak vode neki tajni mirovni pregovori, da se razgovara na relaciji Vašington-Moskva. Nemamo neke precizne informacije, ali evo da pogledamo prilog, pa ću vas onda zamoliti i za komentar. Putin želi pregovore, Zelenski kaže neka budu javni. Da se dozna, ne znam odakle, ali dobro, da Rusija vrati Krim, a da Ukrajina, da Rusija zadrži Krim, ali da vrati Ukrajini Donbas. Da li mislite da je Rusija, da je Zelenski u stanju da se pomeri sa eventualnim teritorijalnim gubicima koji su evo ove 4 oblasti za sada, ali rat ne prestaje i očigledno da nema nekih naznaka da bi uskoro mogao da mu dođe kraj. Da li su to ipak neki probni baloni koje puštaju sa zapada pa da vide koliko je u stvari je to realno? Da li vi mislite da je to realno rešenje? Zelenski je donio zakon ili uredbu kojom je zabranio pregovore sa Rusijom dok je Putin na vlasti. Znači, to je jedan potez koji je maltene samoubilački, koji kaže nećemo pregovarati, mi smo rešili da porazimo Rusiju. Kako to oni misle da izvedu, ja nisam siguran, jer koliko god da sporo ide ruska akcija u Ukrajini, na kraju će Ukrajina biti poražena ako se ne zaustavi rat. To je, s druge strane, ova njegova ideja o javnom pregovaranju je potpuno besmislena, jer baš zato postoje diplomatski pregovori koji se odvijaju iza zatvornih vrata, zato što neke stvari javnost ne može da prihvati, pogotovo, recimo, neke ustupke koje bi Rusija morala da da, sigurno njihova javnost ne bi bila oduševljena, a one ustupke koje bi, recimo, Zelenski morao da učini da bi to uopšte moglo bude realno, da se dođe do mira i primirja i mira, su takve da, recimo, sigurno ukrajinska javnost koja je sada, gde je tenzija podignuta zbog ratnih dejstava, tek ona ne bi to mogla prihvatiti. Tako da, znajući to... Ukrajina zna javnost da to može i opasno da bude. Da, tako da, znajući sve to, pre svega prva smisao pregovora jeste da bi se stvarno došlo do mira, da se to obavlja iza zatvornih vrata. To je, recimo, besmisleno ovo što bi Zelenski rekao, je pokušaj da se od svega toga napravi cirkus i samim tim da se obesmisli pregovaranje. S druge strane, svi mi dobro znamo da rat u Ukrajini nije rat između Rusije i Ukrajine, da su tu Ukrajinci samo pešadija NATO-a, to je u stvari rat u Ukrajini između političkog zapada i Rusije, samo što politički zapad nije spreman da gine, nego podmeće Ukrajince. Tako da u tom smislu ovi pregovori koji se odigravaju između američke strane i ruske, pre svega između njihovih bezbednostnih struktura koji su upravo bili u Turskoj nedavno, to su pregovori koji bi trebali da dovedu do nekog dogovora, međutim moramo biti sigurni da Rusija,
koja bi prihvatila te kompromise o kojima se priča, koji su, ja mislim, neprihvatljivi za Rusiju, jer navodno Krim ostaje Rusiji, ali nemaju pravo da tu usidre svoju flotu. Da ne pričamo o tome da ljudi u Donbasu, to nije pitanje samo Rusije. Ti ljudi 8 godina ginu u borbi za svoju nezavisnost od kijevske hunte i sad neko treba na tanjiru da ih prepusti ustašama iz desnog sektora da im tamo svašta rade. Tako da to Rusija ne sme da prihvati, već takva vrsta pregovaranja znači da neko u Moskvi ne bi mogo da ostane na vlasti zato što bi u Rusiji imao problema sa takvim pregovorima. Ono što mi ovde na Balkanu moramo da budemo svesni i što treba da nekako i poručimo ljudima koji su na vlasti u Moskvi, da Rusija koja bi prihvatila neki truli kompromis u ovom sporu sa Ukrajinom, bi bila Rusija koja bi sebe svela na nivo regionalne sile sa nuklearnim potencijalom. Znači, ako prihvati tu vrstu pozicije, ako ovaj posao ne završi denacifikacijom i demilitarizacijom Ukrajine kao celine, onda će to biti poraz. Inače, sam rat u Ukrajini je specifičan poraz za Rusiju, jer nije smela sebi da dozvoli da u zemlji koja ima 70% ljudi koji govore ruski jezik, 30% Rusa, da ona tu mora dolazi u situaciju da oružjem rešava problem koji je trebalo da reši mekom moći, uticajem koji je imala. Ogromne pare su uložene. Pre 2014. Tako je. Ogromne pare su uložene u Ukrajinu, ali su uložene preko onoga što je problematično u kremaljskom režimu, a to je preko tajkuna, preko oligarha, koji su to u stvari strpali u svoje džepove i za dan danas niko ne odgovara za to i Rusija mora promeniti svoj odnos prema tome da bi uopšte mogla završiti ovaj posao. E sad, postavlja se sa svim logično pitanje. Iz kojih pobuda, iz kojih razloga je Zelenski pristao na ovu prljavu igru? Ne možemo reći da on nije znao šta se dešava, to je sigurno, ali postoji čovek koji je Jevrejin i koji je njega nekako iznedrio kao glumca. Zelenski je čovek glumac pre nego što je došao na mesto predsjednika Ukrajine i Igor Kolumojski, ako sam dobro izgovorila prezime, je njega u stvari upravo sa drugim oligarsima iznedrio i postavio na mesto predsjednika Ukrajine. Šta se desilo u međuvremenu kada je on se ipak okrenuo na drugu stranu i sada kao da se malo osilio, kao da on u stvari sada pokušao da iskoristi atmosferu, jel mislite? Ma nije se on osilio, on igra svoju ulogu. I on zna da je on jedan osrednji glumac. I da vam kažem, kad dođete u situaciju da se vi obraćate preko video BIM-a grupi G20, da se obraćate tamo gde je kineski predsednik i svi oni, da kažem, lideri, svetski lideri, vi ste ispunili svoju misiju. Drugo, neće se on dogovarati sa Rusijom ništa. On mora da ispaljuje otrovne strele, on mora čovek, on obitava na tome. On je sad počeo konačno da izlazi iz bunkera, da obilazi kao narod, sačeka ga ispred 15-20 ljudi. I on potpuno svoju ulogu koju je dobio, on ispunjava. I to je njegova misija. A što se tiče pregovora, pregovora će voditi isključivo Amerikanci i Rusi koji traju već neko vreme. Čak i ono povlačenje koje se desilo, koji mnogi kažu da je strateški iz nekih strateških razloga, pa nisi strateški ni prelazio reku, pa da si znao da je tamo nepovoljno, ovde povoljno. Znači, postoje neki dogovori, postoje neka dešavanja koja nisu za oglasnu tablu i to je dobro. I to je dobro. I mislim da više ne dogovaraju oni kad će da prestane rat. Mislim da tu već ima nekih pomaka, nego jednostavno dogovaraju naredne korake kada se završi rat, u kom pravcu će da ide i svakako da Amerika i Rusija su negde, neću da kažem saveznici, oni sad ratuju tamo u Ukrajini, ali ekonomski i bilo šta drugo, Amerika je to prepoznala i ona neće prepustiti Rusiju da se okrene potpuno ni Kini, ni Indiji, ni Pakistanu, ni bilo kome drugom, nego će to zadržati. Naravno da tu naftu, taj gaz koji ide, znate, vi platite $100 nešto, idete preko Amerike, morate preko njih, platit ćete $1000 i tu su svi dobri. Jednostavno, ovo je ekonomski rat i bukvalno do istrebljenja i bit će novi svetski poredak, to vam je jasno, da će se poredati ponovo karte. Svakako. Rusija je izgubila jedan deo, ali svakako ovaj deo koji je zauzela u Ukrajini, ona to nikada neće predati. A šta mislite o predlogu koji je objavio Elon Musk? Rekao je da Ukrajina prizna Krim kao rusku teritoriju, a da se u Donjecku, Lugansku, Hersonu i Zaporožju ponovo naprave referendumi i da to bude definitivno za donošenje odluka i na tim teritorijama Zelenski ne može da očekuje, ja mislim, pozitivan rezultat. Jer koliko sam ja upućena, on je dobio izbore na antiratnoj retorici, a kada je počeo da mu pada rejtinge, onda se okrenuo nacistima, iako je on sam po nacionalnosti Jevrejin.
a vrlo dobro zna šta se dešavalo u prošlosti. Mislite li da je moguće ponoviti referendum, iako je sada to zvanično ruska teritorija? Ja ne očekujem da će Rusija bilo koju vrstu takvih ustupaka raditi. Pre svega, kažem, autentična volja naroda u Donbasu, znači u Donjetskoj i Luganskoj narodnoj republici, je takva da su ljudi oružjem branili svoju nezavisnost i slobodu od kijevske hunte. To bi bilo kao da mi u Republici Srpskoj smo došli i rekli sad ćete da malo glasate o tome da li ste deo BH federacije i da li ćete ukinuti Republiku Srpsku, a oni su ljudi 30.000 života položili za to. I ovamo su isto ljudi ginuli, tako da niko u Moskvi, ja ne verujem da sme da se igra sa tom pričom koju je Elon Musk predložio. Mislim da ove teritorije koje je Rusija sada uzela će sigurno morati da budu zadržane, međutim, ja iskreno mislim, nije problem ni u teritorijama, problem je u tome što treba zaštititi taj narod od onoga što je kijevski režim njemu radio. Neko je sad skorije, ja mislim da je Benzija ili neko sličan od ruskih predstavnika u Ujedinjenim nacijama rekao, zamislite da je neko u Belgiji ukinuo flamanski jezik. Zamislite, da je neko tamo došao u poziciju da jednom delu nacionalnih zajednica ukine jezik i da im zabrani izjašnjavanje na tom jeziku. Kakva bi bila reakcija okolnih država? To je situacija koju je kijevska hunta uradila u Ukrajini. Ona je maltene zabranila ruski jezik da se govori i stisnula ga je jednostavno sam Zelenski koji nije znao ukrajinski, umeđu vremenu je morao da ga nauči da bi mogo da dokaže svoju privrženost ovim ekstremno ukrajinskim vrednostima. Tako da to govori o tome da u ovom postupku pregovaranja koji sad sledi, Rusija mora da pokaže da neće sebi dozvoliti da je svedu na regionalnu silu, da mora da zadrži inicijativu. I ja iskreno mislim da Zelenski i njegova kijevska hunta ne mogu da ostanu na vlasti u Ukrajini ako Rusija hoće da na bilo koji način pošalje poruku da se nije zaglibila u Ukrajini i da će posle toga pobedom u Ukrajini moći da nastavi upliv i uticaj na prostorima drugim delovima Evrope, pogotovo na Balkanu, koji je njoj geostrateški vrlo bitan. U slučaju da se zakuje u Ukrajini, ona više neće ovde uticati i to je veliki problem jer mi onda moramo tražimo novog saveznika. I šta bi se u tom slučaju događalo? Da li mislite da bi uopšte neko rešenje konkretno moglo da se pronađe, a da obe strane budu zadovoljne? I da li ovaj rat uopšte može da ima pobednika? Da li neko može ovde pobediti, a da to ne bude Amerika? I da li je uopšte cilj da sada kada su nekako Rusiju odvojili od Evrope i ruski uticaj, ali naravno i snabdevanje svim i svačim, da li je možda sada Kina sledeći target? Postoje mnoga žarišta u svetu, definitivno kad govorimo o Kini, imamo situaciju u Tajvanu, a takođe jeste tema takođe Kine, jeste i pitanje Severne i Južne Koreje. Mislim, to nije samo pitanje, ljudi vole bar mediji zapadni da to nekako smanje na nivo da je to regionalno pitanje. Ne, to takođe Severna Koreja i situacija tu na granici sa Južnom Korejom je takođe internacionalno pitanje i imamo mnoge činioce svetske koji su uključeni u taj konflikt. Svakako ja se nadam, pravo da vam kažem, zaista imali smo prvo ovu situaciju sa COVID-om, a da kažemo i pre toga i migrantsku krizu i sad rat. COVID-u ne smemo zaboraviti taj period. Da, upravo tako. Tako da se zaista nadam da ćemo svi zajedno imati malo predaha da zaista radimo na prosperitetu naših država, da se imam veliku nadu da će se ovaj rat završiti uz Božiju pomoć, a da neće po automatizmu, kako to biva, jedna vrata se zatvore odmah da se nešto desi na Tajvanu ili u Koreji i tako dalje. Tako da zaista se nadam da je to to. U svakom slučaju primetili smo da postojala jedna šansa kada su svi analitičari koji prate internacionalnu politiku u svetu, i to sam pratio u svim medijima, bilo i CNN-u i BBC-u i francuskim medijima, pa čak i kineskim i ruskim, bila je tema da li će ova situacija sada da bude kao temelj upravo za otvaranje i tog fronta na Tajvanu, zato što je to na neki način takođe američki front, kao što je i Ukrajina, upravo tako da imamo sreće, za sad se to nije desilo, iako su bila tu kakva koškanja i provokacije, ali u svakom slučaju mislim da je dobro i nadam se zaista miru. I pobednika u ovom ratu definitivno nema. Tu niko ne može da pobedi. Drugo, niko ne može da vrati ljude koji su izginuli. Šteta je velika napravljena, porušena infrastruktura, ekonomija otišla potpuno u rikverc i pitanje koliko će godina
trebati da se vrati u neko normalnije stanje. Ali svakako da neki frontovi, nova otvaranja vezano za Kinu i tako dalje. Zato i volim uvek da kažem da se ljudi ekonomski povezuju. Ekonomski kad se povežete, to bi neko nazvao interesno. Možda malo grubo zvuči, ali onda svoju investiciju, svoj interes čuvate na neki specifičan način. Mislim da interes koji preovladava između Kine i Amerike, koji su dovoljno vezani ekonomski, da će ipak preovladati da ne dođe do nekog konflikta i da će se uvek stati na put tome. Iako je to jedno potencijalno žarište, svi sad tipuju na Kinu da je sledeće. Mislim da neće doći do toga, a ovo svakako što pre da zaustavimo i da krenemo da se bavimo normalnim životima. Ali evo samo da vam pročitam šta se dogodilo. Severna Koreja ispalila je novi projektil, a najverovatnije je da je reč o interkontinentalnoj balističkoj raketi, saopštila je Južna Koreja dan nakon što je Pjongjang lansirao manju raketu. Japanska obalska straža je takođe izvestila o ovom lansiranju, preneo je Reuters. Ministarstvo odbrane Južne Koreje saopštilo je da se čini da je projektil interkontinentalna balistička raketa, što je oružje najvećeg dometa Severne Koreje i ima sposobnost da nosi nuklearnu bojevu glavu do bilo koje lokacije u kopnenom delu Sjedinjenih Američkih Država. To je bio veliki strah i o tome je pričao svojevremeno i Donald Trump kada su bili izbori, kada se kandidovao. Taj ICBM, takozvana ta raketa, je zaista jedna zastrašujuća stvar i mislim da je to upravo bio najveći strah Sjedinjenih Američkih Država koji, ako je to tačno, je postao realnost. Pa da, evo i javlja Reuters, uglavnom su do sada što su govorili. Da vam kažem i dokaz tome da je ovaj rat ukrajinsko-ruski, da je negde, hoću da kažem, u završnoj fazi, i navijam da bude tako, je upravo i ovo što se desilo u Turskoj. Čim neko poraste, čim neko malo ojača, čim je neko faktor stabilnosti, gde se vrši pregovor i dogovor i tako dalje, oni izazivaju nove konflikte. Pokušavaju tamo da izvrše destabilizaciju. Isto što su radili sa Poljskom. Ispalili su rakete, sad čujemo da nisu ruske rakete, što smo znali u prvom momentu. Znači, neko pokušava najlakše ući u konflikt za eskalaciju Poljsku, koja je u stvari najviše dobrovoljaca ima u Rusi, koji su njihovi i vekovni neprijatelji. I to su ta, čim se nešto dešava u pozitivnom pravcu, naravno da ona druga grupacija ima potrebu da malo zatalasa, verovatno sva ta infrastruktura i vojna i tehnika i municija, da jednostavno to je veliki novac koji se obrće i nekome nije u interesu da to stane. Međutim, ono što treba prvenstveno bude svima, to je da narod i da ljudi prestanu da ginu i da sednu, pa neka pregovaraju 100 godina, ali neka prestane rat. Da, vi to zaista i često govorite. Pa to je jedino što je ispravno, jedino što stvarno treba svi da mislimo i kako drugačije, evo vi mi recite. Da, da. Ne, u potpuno ste u pravu, samo trebalo bi da se možda vaš glas malo dalje pročuje. Ne bi li možda i počeli i mnogi drugi zvaničnici, kad govorimo u svetu, da se ponašaju u skladu sa tim? Pa počet ću od naroda. Narod, vidite da tamo po Evropi izlazi i po ulicama i da su nezadovoljni. Vi ćete imati u Ukrajini vrlo brzo, već imamo da nemaju struje, da nemaju hrane, da nemaju potrepština. Ljudi vape za tim i jednostavno bit će tu poruka u narednom periodu mnogo više, a svakako ovo što se dešava je uvod u završetak rata. U svakom slučaju, da, nadamo se da će ovi pregovori uroditi plodom, što bi se reklo, i da se zaista vode na nekom visokom nivou. Šta mislite da bi moglo da bude, šta su u stvari pitanja koja treba rešiti ako govorimo o tom kontaktu Vašingtona i Moskve? Šta je ono što je njima najveći problem? O čemu oni razgovaraju? Sigurno ne razgovaraju o ovim stvarima o kojima mi ovde sada ovako kako govorimo i analiziramo, verovatno imaju neke tačke dnevnog reda. Ja bih se nadovezao na ovo što je kolega rekao o tome da kada se određena država, kao što je sad Turska bila u pitanju, pozicionira suvereno i traži da ostvari svoje interese, onda neko ima potrebu da ih vrati u haos kroz terorističke akte, vojne intervencije, sve te stvari koje su se dešavale. Vojna intervencija Rusije u Ukrajini je bila iznuđen potez. Rusija je već godinama pre toga tražila sistem nedeljive kolektivne bezbednosti na evropskom kontinentu. To je u stvari onaj sistem na kojem je nastalo međunarodno pravo. To je sistem u kome ne mogu biti neki bezbedni, a neki nebezbedni. Ne možete braniti teritorijalni integritet Ukrajine, a kidati delove teritorije Srbije. I to je sve ono što je neprekidno, neposredno pred intervenciju Rusija slala kao poruku da je potrebno napraviti dogovor
da se više niko ne igra sa tom pričom da zapadne sile mogu da budu zaštićene, a svi ostali su u stvari predatorski plen njihov sa kojim oni mogu da se obračunavaju. Tako da ja pretpostavljam da bilo kakav ozbiljan dogovor koji bi trebao da zaustavi rat u Ukrajini jeste dogovor koji će naterati politički zapad da se vrati na pozicije međunarodnog prava. I onda kad to pogledate, nekako nije Kina ta koja izaziva nerede u Meksiku ili u Kanadi ili u Briselu. Da. A nekako uvek imamo trag američkih krvavih ruku svuda gde se to pojavlja. I to je zato što je koncept drugčiji. Koncept civilizacije kineske je takav da i drugi imaju pravo da žive i da imaju svoje nacionalne interese. Koncept ruske civilizacije, te koje tek treba da se definiše, a nadam se da hoće, jeste također to da nije problem da postoji u Americi neko ko vlada Amerikom, to je s tim delom, i da se to poštuje. Problem onih koji su formirali politički zapad, to je nekada bila kolonijalne sile Nemačka, Francuska, onda Britanija koja je u stvari napravila najveće zločine u svetu, a zatim Amerikanci koji su nastavili tu britansku politiku, jeste taj da jedino oni smeju da se pitaju u svetu. Da svi drugi ne smeju ni da porastu, ni da sami odlučuju, već kad to se desi, onda se ta vlast ruši terorizmom, separatizmom, intervencijama kakva je bila nad nama 1999. i pre toga celih 10 godina, ne zaboravite, nisu samo OVK bili NATO pešadija. NATO pešadija su bili i bošnjački vojnici, i hrvatski vojnici, pa možda čak i slovenački vojnici u onim ratovima. Znači, kada pogledamo ko je taj koji to radi već vekovima, uvek to nekako pogled završava na zapadu. I onda moramo da budemo svesni da čovečanstvo to više neće da trpi, i da bez obzira kakve se taktičke dogovore i primirja budu napravili između Kine i Amerike, između Rusije i Amerike, u suštini mora da bude, da bi čovečanstvo imalo budućnost, politički zapad mora da bude denacifikovan i demilitarizovan. To se završava u Vašingtonu i nije dovoljno to završiti u Kijevu. U svakom slučaju vidjet ćemo šta će biti, a mi ćemo biti tu da ispratimo iz dana u dan sve nove informacije. Vama hvala najlepše što ste bili gosti našeg Hvala vam. Poštovani gledalci, prelazimo na najvažnije vesti. Ostanite uz program Televizije Happy.